petak već sa pršeom. Bukvalno blokiram ovu ulicu. Možeš da kreneš. Nije ovo baš normalno, a? Eno ga dolazi. Kada vam krene profesionalna fotografska karijera, sve manje i manje imate vremena da fotkate za sebe. I tako, vozeći se gradom, ja gledam gde bi mogao, šta je mogao i kad bi mogao da fotkam. Imam viziju već duže vreme da ovaj Porsche fotkam na mostu i da se vidi ceo grad iz. Možda će biti malo izazovno, morat ćemo da blokiramo jednu traku i da budemo brzi. U tome će nam pomoći Talić Marko, koji trenutno nije sa nama, nego ćemo malo kasnije da se nađemo sa njim. Daćemo njemu ključ od Porschea, a Pere i ja ćemo da otpešačimo i da se pozicioniramo na sredini mosta. Javimo njemu da krene, on se pozicionira, škljoc, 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 gotova priča. I onda ćemo malo da se provozamo gradom i da... Nemojte seći lonce na starim sivicima, korsama od 60 konja, jer samo pravite buku i uopšte nije gotivno. Kao ovaj što je prošao autoput. Znam da imate želju da imate automobile koji prave zvuk, ali nekad je bolje voziti u tišini. U svakom slučaju, posjećam ovo da se provozamo nakon fotkanja i da ispričam kako me do sada služio turbo. Prešli smo nekih 7000 km, pa eto, čisto mali update da dopunim ovu epizodu. Ajmo, Pero. Treba iskoristiti ovako prazan grad dok su svi na odmorima, možeš uvek da nađeš vremena i prostora da fotkaš. Zbog toga smo i odlučili da to odradimo danas, sad u avgustu, ali problem je što je petak, nismo našli drugi termin. Nadam se neće biti previše veliki haos tamo zbog žurki, splavova i ostalo, s obzirom da idemo na Branko most. Ono što radimo sada, nemojte pokušavati kod kuće. Zato što ćemo da sa Porscheom bukvalno blokiramo ovu ulicu, staćemo 3/4. To smo odlučili sad na putu do mosta. Čisto da klip bude zabavniji, a i da mi dobijemo još po koju dobru fotku. Morat ćemo samo da sačekamo prođu taksisti. Ovo što radimo nije normalno. Nije normalno. Hvala, Pero. Nije ovo baš normalno, a? Ovo može se proći. Vidiš da može. Pa napravit ćemo i od pozadi. Šta nam teško. To je to, Pero, ajmo. Bežimo. Bežimo dok nas nisu uhapsili. Idemo na još luđe sad. Od svih dana izabrali smo za ovu ekspediciju petak veče. Letnje petak veče. Dok nam ne dođe Talić, napravit ćemo par test fotografija, čisto da vidimo otprilike kako će to da izgleda. To je to. To je to. Sad ćemo pozovemo Talića, mu damo znak da krenu. Možeš da kreneš. Tačno preko puta mene možda, da, tačno preko puta, možda malo naprijed, da ti ja budem u ravni sa štop svetlom. Ajde. Je li ti prka, Pero? Malo.
nije drama. Ajde, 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 ajde. Stranice. Biće ovo dobro. Reci, dragička. Nisam napunio baterije. Ali bit će dovoljno za ovo. Eno ga dolazi. Evo ga. To je to. To je to. Uspešna fotografija. I to je bilo to što se fotkanja tiče. Što se Porschea tiče, on već 7000 km služi besprekorno. Nijedan jedini problem, hvala Bogu. Jedino što je turbo i troši ulje, kao i svaki turbomotor. Ali potrošio je možda pola litra za 7000 km, što je smešno. Ali generalno, svaki turbo mora da popije malo ulja, tako da ni ovaj nije izuzetak. Spremamo još putovanja s ovim automobilom, još avantura, tako da ne završavamo samo s onim Monakom i Modričom, već ćemo da smislimo u skore vreme neku zanimljivu avanturu. Vi nam pišite u komentarima gde bi voleli da vidite još ovaj auto i šta bi još voleli da vidite s ovim automobilom. I naravno, lupite subscribe. Izvinjavamo se što nemamo toliko zanimljivog sadržaja, mnogo radimo, ali uskoro vam spremamo ludilo. Pozdrav!